Zdravo svima, znači ovo je bitnjako uveštenje. Mislim kao ovaj, neće neko da mi zadati video, malo da odmorim, baš ne znam koliko, ali dosta vremena će malo proći. Vidimo se u narednom videu. To je to. Da malo odmorim, eto pa se vidim uskoro. To je to. Ćao, ajde.